Srbija i Italija su tradicionalno veoma bliski trgovinski partneri. Značajan deo ekonomske saradnje dveju zemalja odvija se u poljoprivredno-prehrambenom sektoru. O tome smo na nedavno održanom sajmu poljoprivredne mehanizacije u Bolonji razgovarali sa ministrom poljoprivrede i prehrambenog suvereniteta Italije Francescom Lollobrigidom. Za RTV ministar Lollobrigida ocenjuje da se ekonomski odnosi Italije i Srbije u poljoprivredno-prehrambenom sektoru izuzetno dobro razvijaju. Srbija predstavlja značajno tržište koje ima potencijal da prepozna ono što mi ovdje jako dobro radimo, a to je kreiranje tehnologija koje mogu da unaprede svaku nacionalnu proizvodnju, obezbeđujući kvalitetne prehrambene proizvode za svoje stanovništvo, ali i za izvoz. Drago mi je što imam priliku da razgovaramo ekskluzivno za Radio Televiziju Vojvodine. Italija je strateški ekonomski partner Srbije. Kako vi ocenjujete perspektive saradnje koja ima veliki potencijal? Da, ja sam bio u Srbiji na izuzetno značajnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu koji daje veliki doprinos razvoju naše saradnje u oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije. Razgovarao sam sa kolegama iz vlade Srbije o daljem unapređenju saradnje u tom sektoru, tim više što smo mi ne samo partneri u trgovinskom, nego i u kulturološkom smislu. Postoje mnoge stvari koje nas povezuju i koje trebamo valorizovati. Upravo na toj valorizaciji neumorno rade u Beogradskoj kancelariji Italijanske agencije za spoljnu trgovinu i CEITA, odnosno ekonomskom odeljenju Italijanske ambasade u Beogradu. Mi neprekidno istražujemo mogućnosti za unapređenje ekonomskih odnosa između Italije i Srbije. Poljoprivredno-prehrambeni sektor je svakako velika šansa. Italija ima vrhunsku tehnologiju, a Srbija ima obrazovanu generaciju mladih poljoprivrednika koji imaju veoma dobre veštine u novim tehnologijama. Italija je jedan od globalnih lidera u novim tehnologijama koje su u funkciji efikasne i održive poljoprivredne proizvodnje, u šta smo se uverili i na nedavno održanom sajmu poljoprivredne mehanizacije u Bolonji, koji je sa pravom poneo prefiks fabrike inovacija.